Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. I večeras ću govoriti o jednoj zanimljivoj temi o kojoj se tiče svih nas. Govorit ću o srpskom svetu, o srpskom kodu, ali i o srpskom hodu. Dakle, jako je bitno da znamo kuda idemo. Moj gost večeras na moje veliko zadovoljstvo, a prepostavljam i vaše, gospodin Dragoslav Bokan. Dovoljno je samo to da kažem. Da. Pomože Bog i dobroveče ili kako god Evo ja bih odmah na početku da vas pitam, kada ste vi postali, to mi je ovako zanimljivo pitanje, nacionalno osvešćeni, pošto ima dosta Srba koji to nisu osetili u sebi, ili još gore ima pa, pa. onih koji su ravnodušni pa kažu, mene to ne zanima. E kada i odakle počinje to osjećanje? Pa ljubav prema otočbeni se razlikuje od ljubavi prema recimo ženi ili prijatelju, upravo po tome što je ona apsolutna. Znači ona kad te uhvati i obuhvati, redko ko može da izađe iz toga, a da ne izgubi dušu. Možeš razočarenjem, gubitkom duše, volje, energije, onda možeš da izađeš iz te ljubavi, a onda više nisi ni za šta. Tako da oni koji uđu u ljubav prema otačbini, koji uđu u taj rodoljubavni odnos, mm -hmm. to je možda pravilnije, lepše reći nego rodoljubivi, on formira jednu drugu strukturu bića. Kao recimo kad gledamo Spajdermena ili Supermana, koji su neki nespretni novinar ili tako, neki prolaznici, onda u nekom čudnom trenutku, zbog ujeda, škor, pavuka, škorpije ili ne znam, kriptonita ili nečeg takvog, odjednom postaju neka ono, neverovatna bića, superheroji koji mogu da lete, pobeđuju zlo, až da je. E pa, to je otprilike u prevodu posati srbin, to je postati superheroj od običnog čoveka, Nespetnjakovića nekog s naučarima ili veći. Tako da se sve strane, a meni je interesantno što se ja na neki čudan način vraćam na mesto zločina, pošto je jedan veliki deo mog života počeo u novoj pazove. <laughs> <Interesanko. laughs> S onim čudnim likovima, bradacim i ove, dugokosim, koji su sebe ove, obeležili kao srpsku narodnu obnovu. Mm, jesu, I preko Dragoša to... Kaleića stupili u kontakt sa mnom mm. toliko različitim, a opet na neki način i sličnim njima. I onda sam ja dolazio u pazovu, to je bio moj stvari, prvi susret sa ovim delom Srbije da bi vrlo brzo oni prešli u Beograd. Pa smo onda tamo ovi ovaj, nastavili nekako da se krećemo zajedno i onda smo se posle i razišli, ali je to jedno za nju iskustvo i pazova, ovo što je reč pazova, ima važan, važnu ulogu u mom životu i imam, imam, mnogo sećanja zanimljivih. Jer to je sećanje na ljude koji su prosto isijavali ljubav prema Srbiji. Znači, to nije samo naklonost, to nije samo interesuje me, to nije samo neki fan klub, nekih patriota, ne, nego to je istinska ljubav. Tu kad se progovori o srpskoj istoriji, o našoj prošlosti, osjećali smo se kao, kao da smo, ne znam, u nekom drugom svetu, kao da imamo krila. I ta i takva atmosfera nam je puno pomagala da pobedimo strah, da pobedimo nepoverenje jednih prema drugima, recimo ima tu i neobičnih stvari, recimo taj Mirko Jović koji je jedan od prvih uh, ljudi začetnika tog nacionalnog političkog pokreta. Ja sam bio u Americi kad su oni stvarali to društvo Sava i onda sam im se preključio uh, na savet i sugestiju mogu učitelja duhovnog Dragoša Kalajića po povratku. Recimo, meni je kod Mirka najfascinantnije bilo što on prelepo peva. On je divno pevao srpske narodne, komitske i ostale pesme, patriotske i mnogo lepo osjećaj u nekom ambijentu koji meni nije previše blizu, kao što je kafana i onako. Onda se on pojavi i zapeva i uz njega zapeva i svi ljudi okolo i ja se stvarno osjećam delom zajednice i ono što mi svi kao pokušamo da formulišemo sabornost, ne znam, zajedništvo. što onda osjetiš u trenutku, ne moraš da znaš da definišeš, ali to osjetiš. I a, to njegovo pevanje i to naše skupljanje, i razgovor o tome uh, o sudbini Srbije i Srbstva kao najvažnijoj temi, a ne o našim karijerama, životima, ukusima. To je za mene bilo veliko i važno iskustvo i do dana današnjeg uh, imam pre svega pozitivna sećanja ovaj, na, na taj pa, period vezan za pazu. Eto, tako da, eto, sad kad sam dolazio znači, ovde, imao sam i razmišljanje. Pa, mislim, taj politički moment je počeo. Mm -hmm. Se iz Amerike vratio na Dragoševo ovaj predlog, uh -huh. jer je bilo jasno ko dan da će izvjeti rat ovde. Te dve godine koje sam probao u Americi su bile baš one godine pada Berlinskog zida, pada Čeušeskova, onih jezivih događanja u Hrvatskoj koja to je, je još uvijek preleći, bila zavisna, je bila je zavisna, ali je menjala svoj ustav, uh -huh. izbacivala Srbe iz ustava, zabranjevala Čirilicu i počela se ponaša kao neka vrsta modernizovane varijante NDH, ...na turbopogon i na neki modern način, glumeći demokratiju kao što su nekad glumili fašizam, pošto to srbožderstvo njih jedino zanima, sva drugo im je beznačeno. Ako imaju neku ideologiju, ona je vezana za Beč, ne znam, 19. i 20. veka, i Vatikana sigurno nije fašistička, ni komunistička, niti globalistička. Oni traže saveznika uz, uz pomoć koga će nas smanjiti, naš broj, u... Hrvatskoj, naterati nas da zaboravimo da je to bio nekada ravnopravan deo i naš kao i njihov i da smo čak posizali neuporedivo veće rezultate, imali veće privilegije u Austriji nego što su ih oni ikada pre nas dosegli. Mi smo im na čudan način, to jest ne mi, nego naša politička elita im je odozvolila i omogućila da imaju samostalnu državu prvi put u hiljadu godina na naš račun, na naš kredit i u znak zahvalnosti oni su nas skoro sve poklali što u drugom srpskom ratu, što preko izbacivanja iz gradova i oluje. Ljudi kad govore o oluji, uvek govore o tih 280.000 ili koliko već ljudi izbačeni tokom oluje, ali zaboravljaju na isto toliko ljudi koji su pre toga iz gradova izbačeni. Oluje je konačni progon seoskog stanovništva. A onaj prvi udar da. je bio u gradovima, zadarska kristalna noć, uh -huh. svi ti čudni trenuci koji odjednom tvoje bivše komšije prijatelji, škole, sve se pojavljuju čutljivi sa nekim šipkama i lome sve oko sebe, samo ako je Srbim vlasnik toga, bez ikakve objašnjenja, bez ičega i ti shvataš odmah, bez puno rasprave da je tvoj da moraš da ideš. I da, oni imaju problem izazvolno. sa o... Pa nema, ima, mi imamo problem mi sa dan njima. Danas, pa mi imamo problem o... sa njima, mislim, a oni... Još uvek, da. A oni će tako imati problem s nama, jer nemoguće da je neko veliko zlo i strašan greh ostanu nekažnjeni to je nemoguće. Mi to znamo, toliko puta se desilo neočekivano da ko čoveka progovori savest ili da se ubije ili a, da prenese neko užasno raspoloženje, neku mističnu, crnu a, traku a, sudbinsku na svoju decu. Mislim, to su toliko jezive stvari. Mislim, ljudi koji su recimo ubijali, svakodne ubijali malo decu u Srpskoj. I naravno i evrijsko, i romsku, ali i srpsku najviše ubijaju najviše. I sad imate neke Srbe koji odu na letovanje, recimo u Hrvatsku, i koji relativizuju uz to što su tamo i relativizuju zločine nad Srbima. Da. Imamo i ima onaj prijatelji koji odlaze. Um, šta se događa sa pa, tim kako... Srbima? Ili su pa, ne to ne samo pripadnici srpskog narodu? Ne, ne pazi, ne treba nikad previše suditi ljudima, jer su ljudi dinamička bića. Znači, postoje trenuci u mom životu, u ne, nekoj mladosti, kada ja nisam delio stavove sa Dragoslavom sad, ovim sadašnjim Dragoslavom. I neki put čovjek mora da da nekako, da se oslobodi tog ludačkog nagona da sudi politici, vlastima, prijateljima, ljudima koji ne misli kao on, ljudima koji spavaju dok on odlazi u crkvu. Jako je važno baviti se sobom, baviti se opštim važnim stvarima, načelima, idealima, božnim zapovestima, otačbinskim zapovestima, svetosavskim <laughs> zapovestima, iskustvima, a ne gledati komšiju ili preko ramena nekoga Ako hoćeš nekog da gledaš, s nekim da se porediš, poredi se s boljom od sebe. To je jedini način. Ako imaš neku muku i teško ti, onda razmišljaj ljudima koji ima mnogo teže nego tebe. I to će ti pomoći da funkcionišeš. Ako imaš muku i razmišljaš ljudima koji nemaju nikakvu muku, ili ti misliš da nemaju nikakvu muku, tog trenutka se osjećaš užasno, osješ se nepravedno i osjećaš se kao da ti je Bog koji je tvorac svega nešto uskratio. I onda upadaš u pogrešnu traku, pogrešnu liniju i gubiš on, onaj kontakt sa Bogom koji je otac i ponaša se prema tebi normalno ako si ti dete koje ima osjećaj da je on otac. Ako ti prestaješ da njega došljuješ kao oca, došljuješ kao nekog zlog arhitektu tvojih neuspeha, tog trenutka, mm. on, što on poštuje slobodu, on te pust, pušta da odeš svojim putem. To je kao neko ko je vezan za vasijonski brod u nekim onim, nekom cevi i onda odjednom on otkači tu pa otiče u ko zna koju galaksiju, nikad ne može se vrati, nema povratka. Zato je razočarenje opasno, zato je opasno a, to debilno razmišljanje da ako nisi uspešan, da nije uz tebe Bog, ljudi oko tebe. Najgore stvari u našim životima često rađaju najbolje stvari u našim životima. Recimo kada se neko razvede, pa posle ga dobije još dvoje, troje dece, pa taj čovek mora da shvati da nije bilo tog brodoloma, ovni maleni koji on toliko voli da bi život žrtvovao za njih, oni nije postojali. Znači, sve te loše znači, stvari su put koji moramo da dali, prođemo. moramo da, da prekinemo da razmišljamo o svakoj sitnici, da glumimo mudraci, jer nismo mudraci, da glumimo sudije, nismo sudije, da glumimo patriarha i teologe, jer nismo patriarci, većina nas nisu teolozi, da glumimo vojskovođe komandante, nismo. Mi treba da budemo normalni ljudi i moramo da se smanjimo. Prvi savet moj svakome koji ima krizu identiteta, krizu godina, srednjih ili šta god, moj savjet je smanji se. Smanji, umanji se. Postani skromnija. Zipuj ili se. Skromniji. Pa da, zipuj se. I onda ovaj, razgovore iz te pozicije. Nemoj da ti smeta ako te neko stavi u četvrti red, a ti razmišljaš koja je uprava tri. Pa ja imam problem, možda ne vidim <laughs> neko ispred mene niko više od mene. A to zato nije srećna varijanta, ne vidiš i uživaš u tome što te niko ne smara svojom pojavom. Možda i bolje što da ne vidiš. Još ako ne čuješ, pa to je fenomenalno, ništa ti se On loše naši Da, onda imamo sve. Ali to smanjivanje sebe, to je, to je važno, pred sobom smanjiš se, a, a pred neprijateljima se povećaš. Ne pustiš neprijatelje, te gazi. Ali sam sa sobom ili sama sa sobom, ti ne gledaš u sebi nikakav uzor ni za sebe ni za druge. Ne gledaš nekog većitog učenika, radoznalog, koji nešto novo sutra treba da nauči, prekstor treba još malo da ojača, nakstor treba da malo povrati volju i tako. I to je, to je život. I tako mi napredujemo iz dana u dan, Uh, to je taj mali lanac naš, kao što imamo predački lanac, veliki, tako imamo naš mali lanac gde mi naše male dane spajamo kao što oni spajali vekove godine i dolazimo tako do sve zanimljivijeg i zanimljivijeg sebe. Ali samo koliko radiš na sebe. I naravno moraš da imaš i vedrinu, i humor, i jedna jako važna stvar. Kada prestaneš da osuđuješ druge ljude, ti prestaješ da osuđuješ i sebe na taj debilni način i onda možeš da budeš i hrabrija i smelija i da više rizikuješ. U ostalom, ako smo mi pravoslavni, ako smo mi vera pokajanih razbojnika, onda ne treba da se plašimo ni svog razbojništva, ni svojih grehova, ni svojih strahova, ničega. Treba da se plašimo samo da, da se ne zakačimo u, u nekoj fazi svojoj i da ne počnemo da šlajfujemo i večno ostanemo u toj fazi. Mi treba da napredujemo, stano da se borimo, da izađemo iz toga. Ona čuveno padneš, ustani, pa već sam ustala, ponovo sam pala, pa dobro, ponovo ustane. Ali ne da primu cirkos od toga, ne da go se trudiš svim silama da ne padneš, ali ako ne ide, ustaj. I opet se trudiš da ne padneš. Pa opet ako padneš, ne gaži, ja, ja, sam pala, ma nema ništa od mene. Ne, ne, ne nema razmažanosti. U no, životu Moraš da se boriš. Život je borba. Ovo su sjajni savjeti. Život je ovdje. zadatak. Da, <laughs> ovo su dragoceni glav... savjeti. Ja, A dobra, ne znam, evo, postoji tu milion nekakvih life coacheva da ne bude sada kuru. opet da osuđujemo nešto, ne osuđujemo, da. ne samo kažem. Ovo gledat će da nas razni ljudi gledat. Više puta trebalo preslušati ovo što ste rekli sad. E, meni se dopao nevjerovatno pojam um, posrbljavanje. Da, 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 to, to ste ono, vi, se... da, to sam i čula... A pa, da, kao pošumljavanje. Pošumljav, kao pošumljavanje, ja. ja. pa eto, da, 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 znamo da, kako pošumljav. se izvodi pošumljavanje, ali ne znamo kako se izvodi posrbljavanje, <laughs> da, da, da. pa da li to uopšte je moguće u praksi? Pragnje... Pa nije, nešto, ljudi koji su navikli da sve gledaju i slušaju s nepoverenjem, oni će reći posrbljavanje da tumače kao recimo nekako nasilje, neko maltretiranje, prozivanje, ne znam, očekivanja, jeziva očekivanja, Ne, osrbljavanje je pomoć srbinu ili srpkinji, pomoć da oni u svom identitetu, u predanju i običajima svog naroda nađu snagu koja im nedostaje lično. I onda iz kolektivne snage, kako kad da Jung govori o kolektivnoj podsvesti, i tako iz kolektivnog, tog nevidljivog i racionalnog, a čovek nije racionalno biće. To je vrlo važno shvatiti, posebno pred izborom. Čovek nije racionalno biće. I moraš da mu se obraćaš osećanjima Zato A kad su glupi zapadnjaci shvatili da postoji emocionalna inteligencija i emocionalni marketing. Da, i nekakvih knjiga marketing, na tu temu. Ako su to shvatili oni, da. onda baš da mi kao ljudi slovenske duše trebamo pre njih to da shvatimo. Sve u tome. Pa kako teče zaljubljivanje, ono ne teče tako što ti neko pokaže kakav mu je biceps, koliko mu je stopalo i ne znam, sad ne dalje, <laughs> da ne nastavljam dalje. U tom pravcu. Da ću da, sve da ovo sve. Nos. <laughs> Nego time što te izvodi iz svojih iz tvojih ograničenja. I čini da se osećaš lepšom, boljom, da vidiš smisao sutrašnjeg dana, da jedva čekaš da se probudiš, da se sutra prošetaš s tim nekim koji može s tom tako da razgovara i da ti da snagu. To je ideja. Tako, I bez očekivanja, tako, je, tako je mi, u tome što očekujemo no je u stvari samo očekujemo. Očekuj, ne očekuj. Jel tako? <laughs> što je, to je <laughs> Ume to da ubije. Uživaj. <laughs> da Uživaj. Jer ne može se uživa samo u novim cipelama, mm -hmm. nego može se uživa i u novoj temi za razgovor. Može se uživa i u novom rješenju svog problema. Pa da li su cipelama? Kažu da ima cipela koje ima koje su takve, da ih gledaš onako naš ono čitavog života. Kao one grimizne koje Doroti Da, da, prosto da da, ti je, da, ili nekih, da. Prosto je da ih oboješ. I sad i pojam otačbina se izgubi. Vi često na to ukazujete. Ove, šta se sa tim dogodilo? Zaista kad bolje radi se... Moćan je pojam. Pazi, ima, čak ima neki, neki prvi zvuk je kao vrađbina. Otačbina, mm -hmm. Otačbina, Neobičan neki tako... Da, to Ćoškas uh, da, neki, da, nešto postoji. Tu, tako da otačbina nije mekana. Ona nije slatka. Ona nije uh, naša zemlja, ne znam, domovina, ne <laughs> nesrećna. Ili ne, se ili, ne da je Bože zemlja moja. Da. Mislim, ne, ne bih sad otvaram novu temu. Ali pa prosto... kad kupiš imanje, manje, onda pevaš zemlju moju. <laughs> A za rodoljublje ima boljih pesama od toga. Pa ne, ja, ja, kad sam... Ja sam ove, sam godine sam radio... Ove, ovaj, ja ove ovaj godine sam radio taj dan zastave za... Mm, za dan, da. ...predsedništvo Srbije. I onda sam imao divno, ove, ovaj, divnu priliku da ako sedim i da razmišljam, kakvu ću muzičku temu pre Patriarha, koju muzičku temu pre Milorada Dodika i koju muzičku temu pre Aleksandra Vučića. I to je strašno zanimljivo. Onda staviš kao ne, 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 ne. Onda vratiš, pa kao možda je bolje ovo. Mislim, ono što je dobro u svim važnim stvarima to je da u tome nađeš element igre, mm -hmm. kreativni element. I da razgovaraš sam sa sobom zbog čega bi bilo nešto bolje ili lošije. I to sam se opredelio da pre Patriarha Bude pukni zoro, da ga malo razdramam, da mu malo ubacimo nacionalnu tu dimenziju koju on ima u sebi, ali tugo je nije ispoljavao na onaj način na koji je potencijalno i mogao i imao dar i osjećanje za to, jer živeti u Ljubljani, Zagrebu, mislim, je ono popolno frustrirajuće. Onda malo da to sve probudimo. Pre Dodika nismo nikakvu dilemu, to je ovaj... A, bila pesma Nedam Dosković, Milica Dosković, koja je ovaj, komponovala tako jednu prkosnu pesmu u kojoj ona licitira od početka do kraja Nedam, ne znam, ne samo to ikone, svoju zemlju, pletenice, dečuci cipelicu, nego Nedam ni mrava, ne dam ništa vam ništa Neda. I onda to ide u Dodika savršeno, a pošto on ima taj stil kozačkog atamana, <laughs> da, onda uz da, njega to ide nastup, kao, ne, da. <laughs> a za Aleksandra Vučića sam pažljivo birao i došao u stvari do idealnog rešenja koje je jednostavno rešenje koje ima u sebi tu žensku patriotsku energiju koja ide uz njegovu mušku i to je veselice srpske rode. Tako da je pre njega je bilo to sa veseli se srpske rode, s tim zaraznim refrenom i ljudima koji se opuštaju, cupkaju dok to slušaju, zaboravljaju na međusobne razmirice, ko je dobio u prvom redu, ko u drugom redu, da sedi. I to je pesma koja priprema, spušta gard. I kad je spušten gard, onda on može da govori jasno svojim diskursom. Tako da i muzika može da bude interesantna, u toj postavci, a posle njega išlo je ovo je Srbija, ali je vatromet zaglušio, <laughs> tako da smo evo, ovaj, negde samo u dnu vatrometa, u zvučnom dnu vatrometa, mogli da čujemo ovo je Srbija, koji je komponovao ovaj, Nikola Grbić, moj drug, a, a Veseli Srpske rode išlo pre, pre Aleksandra, a oni kad su izlazili i Patrijarh, i a, Dodik, i Vučić, išla je jedna posebno komponovana Muzička fraza iz Dositeve, iz Dositeve čuvene himne. To Ustani carice, Dugo si spavala. I ta tema toliko dobro izgleda da podsjeće na one veličanstvene teme zapadnih kompozitora uz koje se svugde po Evropi pojavljuju. U tim frazama ovo zvuči toliko i svečano i zanimljivo, a i Dositej Da bude nekako prisutan tu negde, pošto on sigurno ne može nikad i ne treba da bude u prvom planu našem, ali da ga ne izgubimo skroz. Tako da, eto to, čak i kad se pravi takva stvar, može čovek da razmišlja i da, i ono što je najlepše od svega, kad sam to pokazivao predsedniku, on je to oko pogledao, počitao, uh -huh, klinao glavom i to je bilo to. Nismo oko toga raspravljali nije se pravio pametan u onom smislu u kome mnogi ljudi koriste moć da bi rekli kao pa ne, ovo je okej, okay, ali možda bi trebalo, pa nešto prčkaju. Ne, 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 on je čovek koji ako ima poverenja u nečiju pamet ili patriotizam ili razumevanje okolnosti, konteksta, onda ima poverenje. Onda ljudi kad govore da on nema poverenja u ljude, mora sve on sam da kontroliše, to je u stvari samo dokaz toga da nema poverenja u određene ljude i da mora da kontroliše određene stvari, ali ne sve. Tako da je, u tom smislu, ja sam toliko bio radosan što je pristao prvo ministar Selaković, a onda i, i predsjednik Vučić, što su pristali da se pojave te pukovske zastave, pa da gardisti njih nose, pa da imamo trojcu vojvoda koji su bili u trenutku probinjenja Salonskog fronta, tu pošto je putnik već pre toga preminuo, Znači imali smo Stepu, Živojna Mišića i Petra Bojevića, pa smo našli neke ljude koji su jahali te bele konje. Pa su ti beli konji bili pred Pokovskim zastavama. Pa su onda oni svi prolazili kroz neku triumfalnu kapiju od lede krana napravljenu. Togo sam bio nekako, pa i dočekuje, pa za znači, 51 zastava, e, od kojih nijedna znači nije predata neprijatelju, to prava, to su jedini pravi pobednici u Brnanskoj ratu su ti naši barektari Pukovski i Pukovske zastave. One sad dolaze na Savski trg sa raznih strana grada i njih dočekuje 51 devojka u srpskim zavičenim nošnjama. Svaka nosi drugu nošnju, Banacku, Bačku, Banisku, Hercegovačku i tako 51 nošnja. I onda nji, oni zajedno hvataju tu tu ove, svaku pojedinačnu zastavu i stavljaju neki tam slavuluk koji se tu uređa, a tu stoje ta trojica koji su u Vojvode, tu sa strane iznad idu helikopteri sa ogromnim džinovskim srpskim barjacima i sve trešti, ovde je predsednik, ovde je prvi čovek A, Srba iz Republike Srpske, prvi ljudi Srba iz Severne Makedonije, Crne Gore i jednostavno neki čudan, saborni osjećaj, jedan mm. postmoderni 21. vekovni sabor. Što su saborn. drugosrbijanci odmah ove ovaj dočekali na nož? Pa ovaj ne, pre, ima gore god pustiti drugosrbijanci, nego dočekao je RTS na nož. RTS koji ima zadatak pa, da to prenese, je to isto. pa nažalost jeste. Oni su prvi sat vremena užasno važan, kao i ovaj drugi sat. Drugi sat nisam mogli da upropaste jer se dešava na jednom mestu i tu ništa nisam mogli da uraditi ali prvi sat kada od kanonade na na Kalemegdanu pa kod spomenika Vojdi Vuku se pojavljuju ustanici u staničkim nošnjama pa ljudi u nošnjama iz prvog svetskog rata pa u srednjovekovnim odorama pa u četničkim partizanskim svim mogućim našim vojničkim nošnjama sa jedne strane kreću a sa druge strane odavde kreće pukovske zastave od Karađorđevog spomenika a od Knez Mihailovog spomenika kreću kreće konjica policijska svečana konjica koja je za tu priliku ovaj su se onako postavili neki neobičan poredak i to tako sve izgleda uzbudljivo i neobično, ali ima smisla. Nije to samo nagurano. I umesto da se to objašnjava, predlog predsednika koji bi da ja budem u studiju i da objašnjavam šta se tu događa, na koji kako način, kako i da idu filmovi koje smo mi pripremili, koje sam ja pre toga režirao i pripremio, koji su trebali da idu kao ilustracija svega toga. Te filmove su je reditelj, to jest realizator programa iz RTS-a sam usklonio, pustio od 10 2 Uh, umeću da ljudi vide šta se dešava i da slušaju o tome, oni doveo neka tri gosta koji su sedeli onako i pričali neku priču, koju mogu i danas da pričaju i za dva meseca, koja nema nikakve veze sa ovim. To je kao, kažem, kao kada u bioskopu eh, trojice ljudi sedne ispred tebe, ispred platna i tebe, i nešto pričaju. I ti niti može da čuješ šta se dešava u filmu, niti može da vidiš film. E, to su oni uradili za prvih sat vremena. I to direktno protiv volje, predloga, molbe, vrha naše države. I, toliko, i da toliko i rade, a priča se o cenzuri stalno. ovo kao matrica se to ponavlja. Pa eto, predsjedniku sam ja ok, saradnik u tom buđenju patriotskih osjećanja našeg naroda, RTS-u sam i dalje na crnoj listi kao što sam bio i prethodnih 30 godina. Da, ništa da se nije promenilo. Pa da. dobro, šta? Koliko je bilo? Čut, čutanje je trajalo 27-30 godina. Pa 30 nije, godin. pa, u, u RTS-u 30, a recimo u ovim medijima 27-8, pošto pre 3 godine, sam ja pušten da progovorim pre smrti. Mogu sam od starosti da umrem i da ništa ne, ne stignem da kažem. Ne, morate imati isti entuzijazom. Da, da, da. Dobro. Evo, mi smo pre emisije razgovarali baš o Meši Selimoviću, pomenuli smo ga, pa interesantno kako neke ljudi koji nisu ove, ovaj, bili Srbi, su imali više osjećaje za Srbe. A evo i Stanislav Krakov, pisac Ratnik da. i Arčibald Rajs, koji je ostavio Srbima jednu značajnu poruku, da. koja je posebno u ovim vremenima, ja mislim, treba ponovo čitati kako je moguće evo da ti ljudi toliko su imali to, taj osjećaj pripadnosti srpskom narodu? Pa to narodu. je kao da pitaš kako je moguće zlo. Pa mislim, moguće. Kako je moguće se Bog pojavi na zemlji i to čini čuda, vaskrsava ljude, hoda po vodi, a, u stojima su omoguću i snagu i blagost i sve. A, I onda ovo. kao reakcija na to njega zavežu, isprebijaju, ispljuju, zakucaju na raspeće, ismeju i ubiju. Pa <laughs> mislim, ako je prošao Bog tako, pa nemoj očekivati od sebe previše. U tom smislu ćeš bolje mnogo proći. Znači, ta hristolikost ljudske avanture na zemlji je jedan model u kome se a, istina, dobro, plemenitost, žrtva za druge kažnjavaju. A podlost, licemerije, nedobronamernost, bahatost, sebičnost nagrađuju. Eto, to su razlike među zemaljskih zakona i onih drugih zakona u koje veruje još uvek Bogu hvala dobar deo Srba i Srpkinja i koji nam je pomogu da preživimo sve ove vekove. Jer da nema ve, lju, verujućih ljudi koji veruju nešto što je iznad zemaljske logike. Mi bi svi bili sada Mustafe, Franc ili Ferenci i ne znam Elizabete i ne znam već kako, Niko od nas ne bi dočekao a, svoju epohu i svoju generaciju i svoj datum rođenja na način na koji smo mi dočekali. Jer bilo koji naš predak je mogu da reši sve muke i sa janjičarima i sa ubicama, silovateljima, pređe u islam i postane deo pobedničke kaste. Na ovoj drugoj strani pređe u rima katoličanstvo i može da dobije visoke činove, da dobije dobra mesta, u firme. Ono što su danas partije, pa kao ljudi govore, eto, kako preko partija se zapoštavaju, rani se zapošljavali preko rimokatoličke vere ili preko islamske vere. Uvek postoji neki... Nepotizam. Pa nepotizam postoji, pa da. ali je suština u tome da tvoje iskušenja tebi pomažu da malo upoznaš samu sebe od kakvog si materijala napravljena ili izdržavaš udare ili posustaješ na samom početku ili si razmažena ili si žilava. Pa to je život. Život nije što reče jedan veliki ruski pesnik što i poljem pro Našli je sad kao život. Ma ne, život je jedna komplikovana stvar, sastoji se od bezbroj bitaka. Svaki dan i noć su bar jedna bitka. Osim što ima dana kada imaš nekoliko bitaka u istom danu. Recimo kad se bori ono u šta veruješ sa recimo onim što voliš. Nije situacija ta razbuljba jedina ja situacija. Nije ta razbuljba jedina situacija. Imaš ti da. situaciju da imaš prijatelje koga stvarno voliš i i, i žrtvao bi se za njega i pomogao ti nešto, ali radi nešto loše iz perspektive, nacionalne perspektive i verske. I ti moraš da tražiš način kako da nađeš meru. To je, sa to je ta velika tajna pred Srbima koji su pre osam vekova to znali da nađu jer su imali takve pastire duhovne a ovako živimo već sto godina dezorijentisani, izgubljeni bosonogi u istoriji mm -hmm. posle te nesečne Jugoslavije. Koludacija. Jer Jugoslavija je promena pola Srbije. Srbije je postala travestit 1918. Niti je muško, niti je žensko. Neka Jugoslavija. Kriza identiteta. Pa Jugoslavija, kao dođe Hrvat, Slovenac, i kažeš, to su naši. Gde su bre to naši? Po kom to filmu su to? Ne, ti možeš da budeš prijatelj s nekim od njih, ali možeš da budeš prijatelj s nekim Francuzom, možeš da budeš prijatelj s nekim Čečenom, možeš da budeš prijatelj s nekim Južnoj Ne moraš sa njima, ekskluzivno da budeš. Zašto bi ti oni bili bliži od svih ovih drugih? Pa kao Sloveni su, pa da budi prijatelj sa Čehom, sa Poljakom sa Rusom, sa Bugarinom. Zašto baš oni? Nema odgovora. Ne postoji nijedan jedini odgovor, sem što su oni bili najagresivniji u onoj vojci koja ne se sjelovala, ubijala, vešala i mrzala. I sad ti, iz frustriranih mrziteljima Srbije, ti im bružaš ruku, ti im pomažeš da ne budu poraženi, da ne plate uh, kazne, uh, da budu ravnopravni i oni te onda mrzaju još deset puta više. Da, pa da, po pravilu jugo-nostalgičari. Ovaj znači, odra, mi smo napravili... Je sve je logično, sve je logično. Naše je da se iščupamo iz tog gordijavog čuvora, da ga isečemo. Prvo u sebi samima. Svako u sebi mora da ubije i u Slovena svog. I ona, svaki svoga to ubite... To i Vojvoda Svaki reka, svoga da ubite, ubite Subašu, ima ona da, čuveno sa Turcima. Da. E svaki svoga ubite i u Slovena u sebi. Ne zato što mi ne volimo melodije naše mladosti, što mi ne razumemo koliko su lepi pejzaži Jadranskog mora ili koliko su prelepi ti akcenti tih dalmatinki, naših prvih ljubavi ili ne znam čega, to je sve jedno. Ali ako iza svega toga viri Jasenovac, ubijanje male deca, onda ono daj bre malo smiri, opusti loptu i daj, nađi meru, nađi da ne možeš da ideš na glavačke, nego ideš nogama napred. I, ima jedan drugi, e, niko normalan ne može da mrzi Hrvate, a niko normalan ne može da oprosti nepokajani Hrvatima. Pa to su dve razne stvari. Što, nije problem sa Hrvatima, problem sa nepokajanjem, njihovim nepokajanjem. Ne znači, nemaju jevreji problem sa Nemcima koji su se pokajali i koji su osudili nacizam i koji shvataju strahotu Aušvica, a okay. Tako se dolazi do dialoga. A kako dođeš do dialoga, kada oni smeo i jasno, kažu da su igrao futbal, košarka, odbojka, nemam pojma, da su svirali gitaru, zabavljali se, uzimali knjige iz Zagrebačke knjižnica tamo, da su neki puštani Srbi, ali pošto su udobnije živeli u Jasenovcu, onda su odbijali da odu, ostali su u Jasenovcu jer im je bilo bolje nego kod njih kući. Pa onda jas, njihova jeziva priča o Jasrbarskom. Tu su srpska deca sa kozare koji su njihovi roditelji, jer nije bilo dovoljno hrane, hrane ostavljali po šumama. I onda su dobronamerni pripadnici ustaških oruženih snaga, spašavali tu decu tobože, vodili ih u Jastrebarsko i hranili ih staklom, recimo, za početak. Znači, to su ozbiljne stvari. I onda čovek mora da ima neku meru, neki osjećaj. To ne znači da mi sad treba, kad vidimo neko Hrvata, da urlamo ili nekog slovenca da držimo se oko za nos zbog njegove sebičnosti i svega onoga što oni dobili, a vratili nam onako kako su nam vratili. Ali za početak da budemo oprezni, s pravom nepoverljivi, makar toliko koliko smo prema drugim srbima nepoverljivi. Jer naše nepoverenje jedni prema drugima je jezivo u odnosu na to kakvi smo sa, sa tim našim neprijateljima, koji se smeju srpskom stradanju. I kad neko pomene stradanje, oni se smeju. Mi pomenemo jasno, sve ne kaže, a, hoćete da, pre, da time pokrijete priču o Pa ne možeš da pokriješ ćebetom od 100 km ovaj, baricu od 2 mm. ne može da se poredi nešto ogromno sa nečim bezveznim, minimalnim i, i ne, za nepoređenje. Srebrenica. Treba imati hrabrosti pa to reći. I bila osveta. Osveta nad kim? Nad, nad dželatima. Na dželatima koji su ubijali i lično su ih poznavali ti ljudi, Srbi tamo. Oni su njih poznavali i znali su da su ubijali decu, žene, go, nekoliko godina klali, vadili oči. Onog nećinog Slobodana Stojanovića koji je postao simbol srpskog stradanja u 90. godina, koji je pobegao od tate i mame, pobegao je da bi spasio kucu koji je ostao kod njih u selu i naravno onda da, su ga to, dočekali, to, ovi sveći, vampiri su ga dočekali, onda su mu haos pakao, su mu napravili od života i ti koji su mu pakao napravili od života su bili među tima koji su streljani u Srebrenici. Da pa, li neko žali njih? Je li vam se plača kad razmišljate o čoveku koji je ubio malo dete i sekao ga dok je on plakao i vrištao? Pa, znate, ono, ja često govorim o tome, ali moram to da pomenem opet. Koliko puta ljudi kad čitaju strašne priče o pedofilima koji su kasapili decu, silovali ih i sve ostalo, često kažu što mi ne padne u ruke da mu ja sudim. E pa ovde su neki takvi monstrumi pali u ruke ljudima koji su im sudili to ne znači da u nekoj velikoj igri, geopolitičkoj karti, ti ljudi koji su se svetili, da oni ne, ne treba da odgovaraju, jer je cela tajna priča jeste o tom. Ima stvari koje ti uradiš, pa onda platiš cenu. Platiš cenu svoga. Uradio si što si mislio i platiš cenu toga. Ali ne može to da se nabacuje kao da su neki strašni ljudi ubili neke nevine ljude. Nijedna žena, nijedno dete nije ubijeno, a ti koji su ubijeni su ubili bezbroj žena i dece. Ljudi ni ne znaju da je do celog incidenta nastalo kada su oni koji su znali da su smrt zaslužili i koji su znali da neće moći da izbegnu zbog vađenja očiju i takvih stvari, oni su podbunili ove druge i oni su krenuli u neku vrstu pokušaja bekstva i ovaj, probijanja tog obroča. I tad je došlo do tog ubijanja to ubijanje je bilo mnogo manje nego englesko razaranje Drezdena, Nirberga Berlina ili američko razaranje Tokija, Hirošime, Nagasaki. Ne možemo mi da budemo toliko da imamo dvosoke standarde da svoje ljude stavljamo pod lupu i da se zgražam koji, opa, moli vas, pa to je strašno, a pred ljudima, Amerikancima i Englezima, koji su uradili nešto neuporedivo gore, jer su ubijeli žene, decu, civile, bombamo, dozgo, palili ih žive, i gledali kako gore i vrišta i sve ostalo i nastavljali da ih pale i da ih ubijaju, mi prema njima smo opušteni i kažemo pa dobro, to je tako, oni su pobednici. Da, a dobro, ok, da, znači oni su pobednici, a mi ne možemo, kada, misli vidiš čoveka koji ti je rođenoj sestri vadi oči ili sekao gruti i ti njega vidiš. I ti pucaš od njega i ceo svet plače nad njim i stavljaju mu, ne znam, cveće, a tebe optužuju za zločin. Tako da su stvari, to sam hteo da kažem, mnogo komplikovanije nego što izgledaju. Ja, srećno, se ne bavim politikom. Nisam nikakav ministar, nisam nikakav državni sekretar, nisam nikakva prva pomoć crveni krst i mogu da govorim ono što mislim. I to je, ali zato važno da mi, izvinjamo, važno da mi koji to mislimo, da to govorimo, jer naši predstavnici, naši državnici, naši duhovnici, oni ne mogu to da govore čak i kad to osjećaju, ovo što ja govorim, oni to ne mogu i ne smiju da govore. Zato što je u velikom svetu se poštuju pravila i igre. Mora da ih je poštuju i Karadžorđe, žestok i žustri Karadžorđe, mora da, da i preki Miloš Obrenović, i Milan Obrenović, i Aleksandar Karadžorđević, i sad redom. I sad svi oni su morali da mnogo puta istrpe zbog svog naroda, zbog uh, države koji zastupaju da istrpe stvari dnešnost. koje nije lako istrpeti. Ne mogu naši ambasadori da, da udaraju šamare protivničkim ambasadorima, nego moraju da se savladaju. I to je cela tajna. Ali mi koji nismo političari i državnici, mi možemo da govorimo ono što osjećamo. I onda dolazi do te ravnoteže. Političari rade svoje, a mi drugi radimo svoje. Zato ja ljudima kažem, citirajte nas koji govorimo, onome što neposredno osjećamo, nemojte da citirate državnike i političare koji moraju da govore zbog nas stvari koje i misle i ne misle. Pa ne mogu oni da dođu kod naših neprijatelja da kažu jeli vi ste nas bombardovali sto puta, vi nemci, grozni sve, nego moraju da kažu naši nemački prijatelji. Pa ne, to je isto jedna velika hrabrost. Hrabrost je suzdržati se, hrabrost je uh, govoriti ono što ne osjećaš, ali iz razloga rodoljubivih ne iz razloga lične koristi, onda je to podlost, onda je to licemerija. A kad to govoriš da bi spasio Srbiju, da bi Srbija izbegla one žestoke udare, pa nikad ni kineski predsednik Xi, ni ruski predsednik Putin, ni indijski predsednik, oni nikad ne bi razgovarali ni toliko puta, ni sa tolikom pažnjom s našim predsednikom, kad ne bi bili svesni koliko je on pun samokontrole, koliko on ume da vešto vodi priču, ne onome što misli ili ne misli, nego to je kao monah. Monah žrtvuje svoje ljudsko da bi bilo njegovo monaško u prvom planu, tako i državnik. On mora da žrtvuje svoje ljudsko da bi vodio nas onda gde treba da nas vodi, a ne da bi onda možda on poželeo ili ljudi koji su oko njega. E sad, tu je ta čudna tajna, nego ljudi kažu kao, pa zamislite, on je rekao da mi moramo da gradimo dobre odnose sa Albanci. Pa nego šta treba da kaže? Šta treba kaže? Da ćemo sad da ih pobijamo. Ali svakako treba biti spreman za odbrbeni rat, kako ste rekli. Sve treba, vi ste imali sve treba raditi. Jedan, ovaj sve treba raditi. Samo ne sa treba... Sa? sa jednim slušalcem koga ste onako, rekla bih, dobro razmontirali ne, kada je ma, reč on, o, o značaju kao, ne, rata. to je prosto sam uzman diaspore, mislim, kao povod. Foliran, da, neki automer. iz fotelje koji nama drži lekciju kao da je neko, pazi, ne postoji čovek koji voli da ustaje u petu vitru. Da na minus šest, da, da, da znači, na minus šest, šest da. kad se lepe, koža se lepi o oružje, o metal oružje, da ide i da dođe u situaciju da ga ubiju sa druge strane ili da ga uhvate pa da ga živog seko na komadu. Pa ima neki normalni, ima neki čovek normalan da to želi. Ne želi. U rad se ide iz najdubljih razloga. Naravno, imaš psihopate. O njima ne govorim, ali oni postoje uvek. Oni postoje među pekarima, među taksistima, oni postoje gde god hoćeš. Ali običan, normalan čovek odlazi na ratište da bi odbranio nešto važnije od njega, nešto što je starije od njegovog rođenja i nešto će trajati posle njegove smrti. To je ono što Inger kaže da rat nije ovaj materijalan proces i da to upravo treba doživjeti, kao što ste vi rekli i ove litije. U stvari to je nešto mistično, pa tako i rat. Rekli ste i da kada bi milion ljudi izašlo na liturgiju, to je meni ovako yes. Ako je lično zanimljivo, preposlijem gledovacima, da bi se stvari promenile. Što znači da bi se možda i, ne možda, nego sigurno kosovsko pitanje, a, počelo pa, ja, ja sam, rešavati. Ja sam, ja sam direktno predvideo litije u Crnogori time. Mm -hmm. Tamo je izjava direktno predviđenja litija. Šta se dogodilo? Izašla je neverovatna masa ljudi. Sad, uslovno rečeno, simbolički gledano uh, na liturgiju, to je da proslavlja Boga, pretke, njihovu veru i da svedoči, da svedoči veru. Bez obrana to da li je snežna oluja, uh -huh. da li su tu policajci sa palicama, ali oni su imali dub, duboki razlog. Ljudi kažu, a što mi ne možemo? Pa nemamo razlog. Pa je naša vlast hoće da ruši crkve? Jel' naša vlast hoće da prisvaja crkve? Jel' naša vlast vređa naše episkope? Ne, sve suprotno. Celiva im ruku, pomaže im, sve što im treba. Nikad naša crkva već vekovima nije bila u boljim odnosima. Pa u boljim odnosima je sada sa državom naša crkva nego u vremenu Karađorđe. Ili u vremenu kralja Aleksandra Karađorđevića. A da ne govorimo o Titu. Ili... Da ne Pa ne, pa ne ali to jeste ta tajna mi ne svemo da sad projektujemo ono što mi mislimo o nekom opštinskom funkcioneru koji pripada nekoj, recimo, režimskoj partiji ili onome što mi mislimo o nekom iz vlasti zato što nam se ne dopada, recimo, načina koji namešta naočar ili načina koji govori. To nema nikakve veze sa politikom i sa državom. Država, u njoj je važno šta je ko uradio, a ne kakav ko ima stil govora, kako se oblači. Pa nije to izbor za mistara i mis, pa sad mi gledamo ovo je fantastičan, u uh, što ovo ima dobar styling. Pa Nikola Paši nije ume da govori. On je bio čuven po tome da nije ume da govori uopšte. On je stalno mucao, ali je zato umeo da politički razmišlja. I tako redom. Znači, nisu vladari tu da budu, pa evo Putin, on je nizak. Ne stvarno nizak, ali njegov, ali njegov narod shvata da nije njima potreban viši predsednik od njega, kad on u sebi nosi neku unutrašnju snagu koja je kilometrima visoka, ne metrima visoka. Znači, mi imamo tu ludačku ideju da bi više voljeli da imamo ministre koji, kažem, skaču u vis, ne znam, ili u dalj deset metara i koji imaju, koji se oblače kao džentlmeni, a ne znam, govore pet jezika i rade 300 sklekova na jednom prstu, a recimo rade za strance. I spremi su da nas prodaju i da nas izdaju. Pa nam oni trebaju. Šta znaju da piju dobar viski, a fasciniraju na svojim mutnim pogledom, pa ne, to je stvarno smešno. Između ostalog smo i sa Borisom Tadićem se uverili da ta vrsta šmekerskog izgleda, ono Gimme Five, da to ništa sobom ne nosi, nažalost. Mislim, ja ga poznajem kad je bio profesor, ja bio mladi reditelj, ali to ništa nije značilo. Ja njega kad bih sreo, on bi se sa mnom ispričao kao da smo najbolji prijatelji, ali za, njegove, za vreme njegove vlasti ja nisam mogo da budem gostni na jednoj televiziji bez obzira na, na te odnose, zato što je on služio nekim interesima koji nisu bili nama nakloni. Da li on morao njemu, to je druga tema, ja nisam tu da sudim, ja samo komentarišem. Znači, ako sam ja pre tri godine dobio mikrofon i to ne jedan, nego bezboj je mikrofona raznih televizija, radio stanica, ne znam, novina u kojima mogu da pišem, beležim, srećem se, stvari koje mogu da režiram, ja onda nemam razloga da pre, puno razmišljam na tu temu. Znači, ja sam lakmus papir, moja sudbina je lakmus papir za sve nacionaliste i sve ljude koji vole Srbiju. I gašenje vašeg Facebook profila je pokazalo u stvari? Gašenje moj ovaj, Facebook to profila je, je zato što su naravno neprijatelji brojni, a Facebook nije baš domaći teren za nas. Meni je žao što je bilo 6-7 hiljada tekstova, ni malo nevažnih, koji su tu bili, ali sam uspeo, na što je uz Božiju pomoć, da neki naš čovek iz Švajcarske skoro sve moje tekstove snimao. Mislim, beležio se odjednom, se pojavio. I onda tako da se desilo to da nije baš tragedija apsolutna ni potpuna. A s druge strane me je spasilo to jer da sam nastavio da, da se borim na internetu u pitanju šta bi ostalo od mene. Strašno je opasno kada si u virtualnom svetu. Virtualni svet te uvlači kao klinci koji ne mogu da napuste igricu pa roditelji im prete, tuku i sve. Jeste li nama koji smo voljni? To je kao narkomanija. Pa, vaše tekstove to nedostaje jako. Tako da, sad postoji grupa, je li tako, ako nekoga zanima? Pa postoji, ne zove se dnevnik, Facebook dnevnik Dragoslav Bokana, koji na Facebooku vodi nekoliko mojih prijatelja. I to mojih prijatelja koje sam upozna tako što čitali moje tekstove. To nisu moji prijatelji života, nego su ljudi koji sam tako sreta uspuno s njima sarađivao nešto i oni pokazali ogroman interes da to što ja pišem i govorim pokušaju da prošire među ljudima, da pobedimo malodušnost, da razumemo šta je to država, da ne budemo uvek protiv vlasti po onom starom srpskom, ono, uvek navijemo za, za klinca iz zadnje klupe. Kao onog uvek simpatičnije od da onog iz prve klupe. Onog iz prve klupe doživljamo da kao bubalicu i štrebera, kao nastavnice, nastavnice, a taj iz prve klupe on se pretvori u pupina, deslu on često uradi mnogo više nego ovi zadnje klupe koji će postane dripac recimo. Da. Ostane dripac, ali je nama on mnogo simpatičniji jer ima nešto čudno u nama. Pola hajdučko, pola harambaško. To hajdučko nije strašno. To je dobro, ne može niko da nas tek tako pokori. Kao što smo teški između sebe da se ujedinimo i i da zajedno delujemo, tako isto je teško i protivnicima da nas ukrote. Ali to, nije, to je nije to je to je hajdučko. A harambaško to je komandant Hajduka. I ti ne možeš s drugim komandantom Hajduka kad si ti komandant Hajduka. Imamo hiljade harambaša. I kako te harambaše se spoje, pa ti vidiš za kafanskim stolom njih sedmorica recimo sede i oko prijateljske su nastrojeni i kreće bilo koja priča i kreće žila na čelu, znojenje, nervoza, odmahivanje rukama, dosta mi je svega, napuštanje stola a bezvezna tema i ništa se neće promeniti u Srbiji nakon njihovog razgovora. Bez obzira šta oni odlučili, ali nešto jače od njih. Postoji demon sujete u srpskom narodu. Da li se on naselio tokom turskog vremena ili u vreme, ne znam, dinastija, ili u vreme Jugoslavije, ili u vreme Tita, nebitno je, ali činjenica je da demon sujete radi svoje. Kako spana. se pobeđuje? Tako. Pa dobro, mi se sad bi, svaki duhovnik bi rekao molitvom, ali običan čovek koji ne koristi molitvu to ne može da razume. To je njegako da mu kažeš reci nešto na islanskom. Ne zna islanski, ne može da kaže ništa na islanskom. Da, recimo to prisutno liturgije koje molitve, smo pomenuli. Prisutno liturgije je sigurno jedan od načina. I da ništa ne razumeš. Stojiš Tako. tamo, trpiš i budeš ponosan na sebe što si izdržao sat i po dva sata, si izdržao na nogama, mm -hmm. os, kao na ustroju. Mm -hmm. Kao ustroju. Uspravljen. Jer ja zaista imam tu viziju da naši preci traže nas na nedeljnim liturgijama i na prazničnim liturgijama. I onda se obraduju, recimo moji preci se obraduju kad vide mene, kao opet sam tu, kao kako dobro je, ipak imamo dobar plod. Ja da, sam imala slično našoj... osjećanje kada sam ovaj prisustovala. Nisam redovna, moram priznati, ali zaista... Gdje je tvoj preci kad ti ne dođeš? Gde je ti? Šta je ovo? <laughs> Evo, ne, ona je neozbiljna. Ne, ona je neozbiljna. Ne, pa treba, znači, treba, to treba, treba. Da... Gric, gric, gric. Meni je jako žao što moram da završim ovaj razgovor, ne znam Aj, da li mi verujete, počeli, ali da. da tek smo počeli pričati ovo, naravno, da. doći ćete ponovo i znači ste drag gost. Evo, danas su me svi pitali kada dolazite, rekli su mi šta da, molili su me da vas pitam dosta o nekih stvarima, da razgovar je otišao potpuno u drugom smeru od onog kako sam ja planirala, što mi je drago i da. čuli smo... Ima puno, puno spontanosti. Da. Tako je. I evo da završimo ovaj, sa rečenicom vašeg učitelja Dragoša Kaleića koji je rekao da je biti srbin zapravo teško i donosi puno patnje i puno košta. Pa sad, ko je spreman? Pomenuli ste i Tarasa Buljbu što mi je yes. dragu i taj primer mislim da bi trebalo da slede i Srbi. Pa to su jedna jednostavna metafizička rečenica ovaj, uh, koja meni uvek pomože kad mi je teško. Uh, ali nije, nije lako prevesti. To prilike, baš me boli tri tačke. Pazi, ta rečenica, koliko god zvučala brutalno, ona me pomaže da kaže, ma ne interesuje. Dubite na glavi, ne zanima me i da mirno izađem, kao izvojite vaše krpice, evo vaše krpice, izađem iz prijateljstva, izađem iz neke priče, mutne, gde neko hoće da me peca na ideju odgovornosti. Kao našno, da neko te upeca da se stano krivo krivom ili krivim. I onda te na to te vodi. <gledajte> I onda te na to te vodi. I onda te I presečeš to Baš me briga, ajde, kažemo, to je najnežnija varijanta tog, te psovke. <laughs> ja sam čula nešto drugo, sovka, ali nema veze što je ono. Psovka joj... je slična japanskom zenu, mm -hmm. onom što se naziva u šintoističkoj filosofiji Satori. To je kako oni kažu, kada se dno korpe provali odjedno i sve jabuke ispadnu. Tako isto mi neki put u životu treba da napravimo taj rez, da se resetujemo i da ponovo krenemo sa obnovljenom energijom u nastavak života. Po Bušido kodeksu, je li tako? Po srpskom kodeksu. Po srpskom, završivo to. sedici. Ja sam jednom od sinova dao ime Leonida, tako da... Aha, sjajno. A, to, a pričali smo o da Spartiji... Imao sam pet sinova i čerku. Da. Pričali smo o Spartiji, ja moram o gledalcima da otkrijem. Šta ste mi rekli, da mi ne da potrebno Spartanac, nego... Ako nema Spartanca, nađi Persijanca. Persijanca. <laughs> <laughs> da bude hormonalan, nemoj da bude neki, ono, menadžer sa rancem, sa rancem. <laughs> Ran I na električnom trotinetu. Sarančićem i ja je tamo. <laughs> što je još gore. <laughs> hvala vam puno što ste bili moji gosti. Vidimo hvala svima na srpljenju. A da će Bog vidjet ćemo se ponovo ovde kod Tine. Naravno. Poštovani gledalci, hvala što ste večeras bili sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.